Dobar dan i dobrodošli u još jednu Rašinu kuhinju. Šta danas spremamo? Pa lazanje. Lazanje, ali vegetarijanski. Da li ima ikakve potrebe objašnjavati ovo čuveno jelo koje je sinonim za neodoljivu italijansku kuhinju? Iako su se pojavile još u srednjem veku, kao što znamo, još uvek je pri vrhu liste omiljenih jela svih vremena. Uzevši u obzir da danas spremamo vegetarijanske lazanje, jasno je da je reč o varijaciji na temu i da ćemo odstupiti od dobro poznatog tradicionalnog recepta koje zahteva mleveno meso i bešamel sos. Da vas ne bi držao dugo u neizvesnosti, hajde da krenemo u ovu predivnu, prelepu, preukusnu kombinaciju i varijaciju. Naravno, potrebne su nam lazanje. Hoćete li izvučiti jednu? Kako je to bilo nekad u majkama i snajkama? Ja dam 5 koverti, one izvuku jedno i sad mi pročitamo šta je. E sad, vegetarijanske lazanje. Malo smo tu proširili taj spektar mašte i uživanja. Zašto se ne bi obratili i ljudima koji ne jedu meso? Da li će biti meso ili povrće? Verujte mi, ako se dobro pripremi lazanja, razlika se neće ni osjetiti. Pa ajde da krenemo. Od povrća, naravno, šta vam padne na pamet. Ali, morate voditi računa, ipak koje je povrće u pitanju. Ako radimo sa tvrdim i korenastim povrćem, kao što je celer i šargarepa, onda moramo malo više tečnosti da nalijemo, iz razloga što ja moje lazanje neću kuvati. Kad ih radimo ovako sveže, odnosno sirove, uvek moramo dodati malo više tečnosti. Ako je tikvica, može da ide malo manje tečnosti, jer znamo da je ona puna vode. Čak 85% procenata vode u sebi sadrži tikvica. Možemo da seckamo, možemo da rendamo kako god želite, a možete i da slažete. Ako imate vremena, svo ovo povrće isečite onako na neke šnite, šnicle i onda ređete musaku. Kad isečete, na tom preseku vidjet ćete spektar boja. Luk. Pa idemo sada ovo tvrđe povrće. Znate da sam ljubitelj celera, tako da će on danas i da dominira u našoj vege lazanji. Jednom prilikom sam spomenuo i obećao sam vam da ću malo eto da pričamo o veganima, odnosno ljudima koji se hrane veganski, odnosno vegetarijanski. Čisto eto da napravimo tu neke razlike. Vegani ne jedu apsolutno ništa što ima bilo kakve veze sa namirnicama životinskog porekla. Vegetarijanci, oni konzumiraju mlečne proizvode i jaja. Opet nikako meso, kad kažem nikako meso, podrazumevam i ribu. Peskatarijanci u svojoj ishrani koriste i ribu. To su tri neka osnovna načina, da kažemo, eto te veganske ishrane, pa čisto da ne dođe do neke zabune. Ipak, u zemlji Srbiji, to je još uvek, da kažem, retkost. Ako se sećate, kad smo spremali one punjene paprike sa povrćem, čini mi se da smo krenuli isto ovako. Pa da, malo dinstanje povrća. E sad vidjet ćete razliku. Ovde, ajde imamo i papriku. U principu šta god imate od namirnica, može. Pošto volim ovaj miris ovog celera. Kao što sam rekao, ako imate vremena, sve ovo možete onako na neke štapiće, pa onda lazanju i da slažete. Da iskoristim priliku da nešto kažem i o pečurkama, kad ih već imam. Ok, pored toga što su bogate proteinima, u vegetarijanskoj ishrani apsolutno zamenjuju meso. Ja danas ovdje imam šampinjone, međutim, pravi delikates bi mogao da bude, na primer, šumski vrganj. I onako mu je sad sezona. E sad, nailazim na razna pitanja kad su pečurke u pitanju, ove iz uzgoja, dakle šampinjoni. Neko kaže trebaju da se peru, neko kaže ne trebaju da se peru, treba da samo da se gule. U principu, ja ih perem, ali bukvalno istog momenta, odnosno tik pre nego što krenem u pripremu, guljenjem
zadržavaju neka svojstva, jer pečurke su isto kao i, na primer, patlidžan. Sunđerasto, upijaju. Tako da ja pečurke perem. Nemam vremena da ih ljuštim. E sad, ja ću da u ovo naše povrće dodam odmah paradajz sok. Pa onda ono kao što smo navikli, red mesa, red paradajz sosa, red bešamela. U principu, apsolutno je isto slaganje. Naravno, na kraju završavamo sa bešamel sosom. Dobro. Povrće nam je gotovo. Ne želim da bude raskuvano skroz. Ipak ide u red. E, hajde sada da napravimo i bešamel sos. Klasičan bešamel. Ne dodajem u njega muskantni orah, kao što to rade Grci. Ali ću dodati malo rendanog kačkavalja. Brašno mi je tu, mleko je tu, puter je tu. Lagana temperatura. Šta god da spremam na puteru, obavezno dodajem i 2-3 kapi ulja da mi ne bi zagoreo puter. Kad radite sa puterom, nemojte da vam vatra bude podešena na najjače. Hoće da zagori. U stvari, hoće da zagori taj mlečni protein. Otopio se maslac i... Namjerno sam sklonio s vatre da bi razbio ove grudvice. Dešava se i meni, što da ne, ali dokle god se to dešava u šerpi, znači da može i da se ispravi. Moram ja tu malo nešto još da vam pokažem. E, dobro. Bešamel je gotov. Sada dodajemo soli. Još rendanog kačkavalja. E sad, ova verzija može da bude i posna. Naravno, bešamel pravimo sa vodom, onda to nije bešamel, onda je to velute, ali ajde tako da kažemo, da bi me razumeli. Bešamel sa vodom i na ulju. Kačkavalj ne ide nikakav. U stvari može onaj biljni, ali ja nešto ne preporučujem taj kačkavalj. Idemo brzo slaganje. U principu, kako ga složite, složili ste, sve to će svejedno da se stisne, utisne, da se napravi neka kompaktna priča. Aj sad ću dodati malo i ovoga. Vidite kako ja to, sad može ovo, sad može ono, možemo ovako, možemo onako. E, to je poenta, da nemate neki strah, da nemate bauk. Jednostavno, pravite po osjećaju, kuvajte po osjećaju. Malo ćemo ovoga. Može malo ovako, malo onako, to je ono što kažem, možete kako hoćete. Bitno je samo da na kraju ima ko ovo da pojede. Znači šta, sad ću ovo i da završim. I onako je ovo za mene, da. Nisam baš nešto smršao, a i kako da smršam. Počeo sam da uživam i ja u svojoj hrani. Ne sad da ja nisam uživao do sad. Ali jednostavno, nekako nisam imao vremena. A sada, eksperimentišem i uživam. Kao i kod klasične lazanje, završavamo sa bešamelom. Mada kažem, nije ovo klasičan bešamel, ja sam odmah dodao kačkavalj u bešamel. Obično skuvaju bešamel i onda preko njega samo narendaju kačkavalj. Ja sam to ovako. Nekako mi je super ova fora ovako, ovo kad se razvlači. Wow. Na kraju kad se sve to ovako zamaže i ode u rernu, mislite da će neko da primeti da li je ovo ovako ovde složeno, ovde ili onda? Ne. Znaš šta će samo da primete?
primetit će da je preukusna i da je više nema. Idemo u Rernu, znate već na... Tako je, na 25 minuta. Vidimo se. Ovo nestrpljenje, dok čekam da otvorim Rernu i da me pljusnu svi ovi prelepi mirisi, to nema cenu. Kakav šamar, ovakve šamare obožavam. Kako ona lepo, krčka. U stvari, možete da je čujete kako šapuće. Ovo je bila vege lazanja a la Rašina kuhinja. Variacije na temu, a u principu to i jeste suština. Pišite mi, znate već gde, YouTube kanal, Instagram profil Rašina kuhinja. Vidimo se!